Dobar dan, ja sam Nikola Stanojev, vi gledate emisiju Direktno u produkciji YouTube kanala Helmcast. Moj današnji gost je pisac, profesor, voditelj, gospodin Nenad Google. Dobar dan. Dobar dan Nikola, hvala ti puno na pozivu i hteo bih da ti poželim stvarno uspešan ovaj projekat u koji si vrlo hrabro krenuo. Hvala ti puno. Krenuo bih u ovu emisiju jednim citatom iz tvoje knjige koji glasi ovako. Nisam imao srce ni prema onima koji su mi tražili srce, jer sam ga sebično čuvao za sebe, ne shvatajući da ga tako pljačkam i pustošim. Sa druge strane, čim nisam imao srce, znači da nisam imao ni mozga. Zato mi se činilo da je srčani ili moždani udar upravo onakva smrt kakvu sam zaslužio i da ne bi bilo pošteno da svoju pravedno zasluženu smrt skrnavim tugom ili da je izdam. Koliko svako od nas pljačka svoje srce? To je interesantno pitanje, ali pre toga bih se osvrnuo na ovu smrt, da li da umre od srčanog ili od moždanog udara. Ima Branko Miljković u jednoj pesmi stih koji kaže da se plaši da smrt svoju ne izda. Kako može da izda smrt? Interesantno je to da mi imamo potpunu slobodu i mi imamo slobodu ne samo da biramo kako ćemo da živimo, nego imamo i slobodu da biramo kako ćemo da umremo. Mi vrlo često nismo svesni toga, upravo taj odlomak govori o tome. Zapravo sloboda je dar i mi imamo to dostojanstvo biranja. Znači, mi kada biramo, mi pokazujemo svoje dostojanstvo jer imamo slobodu i ličimo na Boga na neki način. Ali savremeni čovjek se odriče dostojanstva biranja vrlo često i odlučuje da ništa ne bira, ne shvatajući da i ako ne bira, on u stvari nešto bira. Mm-hmm. I mi vrlo često možemo u stvari da, ne birajući, ne koristeći slobodu, da izdamo svoju smrt, kao što kaže Branko Miljković, i da umremo ne na onaj način koji bi nam bio prirodan, nego na onaj način koji je lično za nas neprirodan. Vrlo često smrt liči na greh koji smo činili u našem životu. Mi znamo da u Novom Zavetu kaže ko se noža lati, od noža će i umreti. Upravo je greh taj nož. Ima jedna interesantna priča o Salomi koja je poznata i u čitavoj umetnosti, naročito u likovnoj umetnosti, ali je poznata i u teologiji. Dakle, mi dobro znamo da je Irod zarobio Svetog Jovana Krstitelja i da je na njegov rođendan napravio proslavu gde je ćerka njegove žene koju je preuzeo od rođenog brata, koja se zvala Saloma, igrala pred njim. Mm-hmm. Ona je tako zavodljivo igrala da je on u jednom trenutku pijan i oduševljen rekao da ona može da traži šta god hoće od njega, čak i pola carstva. Međutim, Saloma, poučena od svoje majke i Rodijade, tražila je glavu Jovana, Svetog Jovana Krstitelja na srebrnoj taci. Irod je to učinio, dakle, odsekao je glavu Svetog Jovana Krstitelja i dao joj je na tacni tu glavu. Taj motiv je vrlo poznat, kažemo, u istoriji umetnosti. Ali šta se dalje događa? Pošto je Irod oterao svoju ženu da bi uzeo ženu svoga brata, otac od te oterane žene je hteo da čast svoje ćerke osveti i on je proterao Iroda, Irodijadu i Salomu negde u Španiju. I oni su živjeli vrlo siromašno i onako bedno, ali je ovdje interesantna Salomina priča. Kako je ona završila? Jednom prilikom ona se šetala zaleđenom rekom. Led je popustio i ona je pala do grla, da tako kažemo, u reku. A onda su sante leda krenule da se sužavaju oko njenog vrata. Ona je počela da se koprca, a zapravo da igra i da ponavlja one pokrete koje je ponavljala dok je igrala, a pošto nije mogla da se izdigne iznad niti da potone, sante leda su joj odsekle glavu. Reka je odnala njeno telo, a njenoj majci su na tanjiru doneli njenu glavu. Dakle, vidite kako sada smrt, ovo je naravno jedan drastičan primjer, naravno, ali kako smrt zapravo može da liči na greh koji mi činimo. U ovom slučaju, glavni junak romana Naum, on kaže da treba da umre od srčanog ili moždanog udara, jer je imao određenu vrstu nepravde prema tim organima. A kakva je, i sad da se vratim konačno na pitanje, kako mi pljačkamo srce? Zapravo postoji ovdje jedan paradoksalan zaključak, a on kaže da mi ako čuvamo srce, nećemo ga sačuvati. Sačuvat ćemo ga samo ako ga otvorimo i ako ga dajemo.
Ljudi koji su često bili povređeni, oni se zatvaraju i donose taj pogrešni zaključak da, da gore prolazi onaj koji je otvoreni, ko više voli. To je potpuno pogrešno. To je pogrešan zaključak, je li tako? To je potpuno pogrešan zaključak. I deluje paradoksalno, ali ako zatvorimo srce, mi ćemo ga opljačkati, jer ga nećemo koristiti. Čovjek koji ne koristi bilo šta, on će to izgubiti. Da li su to mišići, da li je to bilo tako šta. Je, dakle. Tako je. I šta se onda događa? To je paradoksalni zakon na prvi pogled koji kaže, u stvari, ako hoćeš da sačuvaš srce, nemoj da ga čuvaš. I to delo je paradoksalno. Ali mi u prirodi imamo paradoksalne zakone i to su obično zakoni koji su nekako osnova. Recimo, vi imate u fizici zakon da se tela na toploti šire, a na hladnoći skupljaju. I to je nekako normalno. Ali gledajte sad, imate paradoks, izuzetak, da se voda na hladnoći širi. Kako? Da recimo vi sipate u, u staklenu flašu vodu i stavite u zamrzivač. I staklena flaša će da pukne posle izvjesnog vremena jer se voda širi. A to je paradoksalno, ne uklapa se u zakon. Ali gledajte sad o čemu se radi. Da to nije tako. Recimo zimi bi reke, jezera, mora se skupljala na hladnoći kao i ostala tela i ubijala bi živi svet. Ribe, ne znam, biljke u rekama, jezerima i tako. Dakle, ovaj zakon koji je paradoksalan da jedino telo, da tako kažemo, koje se širi na hladnoći je voda, omogućava opstanak cele prirode. Tako je i u ovom slučaju što se tiče srca. Zapravo, nama omogućava opstanak u tom emocionalnom smislu, u unutrašnjem smislu, jedan paradoksalni zakon koji kaže da ako čuvaš svoje srce, ti ćeš ga opljačkati, ti ćeš ga poharati, ti ćeš iskoreniti iz njega samo onaj potencijal koje srce ima. Dakle, srce treba otvoriti, srce treba dati, naravno, čuvati ga umom. Jer mi znamo, ima naša izreka koja kaže dobar i lud su braća. Ili dobar je konj pa ga svi jašu. Ali poenta je zapravo da u toj dobroti postoji um, jer mi imamo i um, dakle on nije tu slučajno, gdje bi trebalo u stvari da otvarajući svoje srce drugim ljudima ipak budemo i oprezni, ali nikako da ne smemo da budemo uplašeni i da, se, da zatvorimo srce. Jer u tom zatvaranju zapravo mi ćemo da ga poharamo, da ga opustošimo i ono više neće biti sposobno da vole. I sada glavni junak koji nije imao srca, kako on kaže, ni prema svojoj ženi, koju je uvek manje voleo nego ona njega, ako, ako ljubav uopšte može da se meri, ni ne znam, prema svojoj sestri, ni prema svojim prijateljima, jer bio egoista. I on kaže, ja nisam imao srca, znači trebalo bi da umrem ili od srca, a pošto to sam tako živeo, onda nisam imao ni mozga. Znači nisam shvatio stvari, možda onda, onda može, možda ni udar. Od prilike tako je to neko njegovo razmišljanje. Znači glavni junak, opet sad da naglasim romana, Umro sam u petak, fenomenalna knjiga i preporučujem gledalcima da je pročitaju, zaista mogu da nauče mnogo. Glavni junak romana zapravo pokazuje svu svoju sebičnost na ovom svetu, ali uz to pokazuje i neko pokajanje. I umire u petak i kaže umro sam u petak, ali šta se dešava u nedelju? Pa... on umire i zapravo na samom početku on shvata da je umro. Zapravo tu rečenicu ne može da kaže čovjek koji, koji nije živ. Tako je. I on odlazi, prelazi neke nivoje i tako i odlazi zapravo u susret sa anđelom. I on tu tek tada sve shvata. Kao što će svako od nas tada sve shvatiti. I kako smo živjeli i kakva je građevina našeg života i tako dalje. I on osjeća u tom susretu sa anđelom dominantno osjećanje stid. Zašto stid? Jedna žal. Pa zato što tu shvata šta je mogao, a šta nije uradio. Kao i svako od nas. Mi kad bismo shvatili koliko možemo zaista, kad bi nekako mogao neko da nam naslika sliku našeg života ispunjenog potencijala, mi bismo se možda zaprepastili. Jer bismo vidjeli da neko ko... ko je ceo život recimo pio alkohol na primjer ili bio potopljen u porocima na primjer mogao da bude najbolji hirurg u Evropi a nije ili je mogao da bude ne znam nija otac 10 dece a nije se ni oženio. Jesu li to talenti o kojima se priča u Svetom pismu? Kako pa bi to moglo da se prikaže? Pa to je zapravo po mom mišljenju znači da to su talenti jer šta kaže u toj priči da postoje sad tri sine ili tri sluge već ne znam u kom evanđelju i daje u stvari tri sluge zapravo i daje im gospodar po svakom po talent. I on im daje to jeli, i kaže da rade sa njima šta hoće. Pa onda jedan je kao što dobro znamo zakopao taj talent jer se plašio gospodara.
drugi je potrošio, a treći je umnožio, da tako kažemo. I onda kada se vrati gospodar i traži od svakog ono što je dao, zapravo shvatamo da je samo onaj koji je to umnožio na neki način, on je dostojan da nasledi sve. A zapravo mi zakopamo često te talente u sebi. Ova priča u stvari govori da svako od nas ima neki dar. Urođeni dar koji je rođendanski poklon. Kad smo se rodili, znači mi smo to dobili od Boga, taj rođendanski poklon. I najveći problem jeste u tome što mi ne otvorimo vrlo često te poklone. Nekako ta distanca između našeg uma, kojim treba da shvatimo šta imamo u sebi, i onoga što jeste u nama je ogromna. Vasco Popa bi rekao, ima ovaj jedan ciklus pesama koji se zove Daleko u nama. Daleko u nama. I ta daljina je zaista vrlo često jedna distanca koju većina ljudi nikada ne prekorači i ne pređe. A sama suština našeg života jeste u tome da taj daleki put pređemo, jer za njega imamo snage, imamo čak i putokaze, da dođemo do zatvorenih rođendanskih poklona i da ih onda otvorimo. I kad ih otvorimo, da krenemo da radimo sa njima. I to je zapravo to pitanje poziva. Nama su pokloni uručeni kao neka vrsta alata, znači to su talenti, sposobnosti, veštine, sklonosti, kao neka vrsta alata da mi izgradimo ono što Bog očekuje od nas, što se tiče naše lične misije i tako dalje. Jedna zanimljiva stvar mi se desila, to je gledao sam pre nekoliko dana na YouTube-u i neki monah je govorio o tome kada se Bog ljuti najviše na nas. I sada kada govorimo o tom otvaranju srca, jedan zanimljiv detalj, sad sam ja očekivao šta će da kaže kada se Bog ljuti na nas, kada grešimo, kada radimo ono što ne bi trebalo. Međutim, u jednom momentu monah kaže, Bog se ljuti na nas kad se brinemo. I navodi primjer deteta koji se budi ujutru i kaže, šta ćemo imati danas za ručak? Kako ću ja organizovati ručak? A u kući je majka koja kuva sa tri lonca u isto vreme. I sad on kaže, taj mali dečak koji je naravno seo i jeo i sve je bilo u redu, je u Božjim očima mnogo manje pogrešio od nas koji se brinemo šta će sa nama biti u životu. I da li je ta briga zapravo to zatvaranje srca o kom pričamo, i da li je to taj strah koji čoveka često može da odvede u pogrešnu smeru? Pa sigurno, samo što je ovde veći faul, da tako kažem, jer mi zatvaramo srce prema Bogu. To znači da mi nemamo poverenje u Boga, jer Hristos nam je rekao u Novom Zavetu da se ne brinemo ni šta ćemo jesti, ni šta ćemo piti, ni šta ćemo obući i tako dalje, nego da se brinemo da zadobijemo Carstvo Nebesko, a sve ostalo će se dati i daće se i više nego što nam treba, svakako. Ali ovde sad postoji jedan problem. Mi možemo recimo da verujemo u Boga, ali to nije delatni čin verovati. Delatna vera je poverenje. Znači, jedno je verovati u Boga, a drugo imati poverenje u Boga. Tako isto i u međuljudskim odnosima. Ja mogu da verujem tebi, ali ne moram da te poslušam, ali ako imam poverenje u tebe, ja ću te i poslušati. Znači da je poverenje u stvari vera u pogonu, da tako kažem. E, to nama nedostaje. Mi vrlo često nemamo poverenja ni u sebe. Možda verujemo da nešto možemo da uradimo, ali se ne usuđujemo da ugrabimo priliku. To je zato što nemamo delatnu veru, a delatna vera je poverenje. I tu je velika razlika. I mi mislimo vrlo često da je vera dovoljna. Nije vera dovoljna. Kao što ni znanje nije dovoljno, potrebno je saznanje. Saznanje je delatno znanje. Znači, ja nešto znam, ali ne živim u skladu sa tim. Ali kad nešto saznam, onda i živim u skladu sa tim. Čak nije dovoljna ni ljubav, nego je potrebna delatna ljubav, a to je čežnja. Jer kad čovjek čezne za nečim, on je aktivno usmeren prema tome. Tako da u samoj suštini otvoriti srce prema Bogu, to je u stvari najispravnije, najsigurnije, ali vrlo često za nas i najteže, zato što nekada nemamo racionalne razloge. Znači, sve izgleda suprotno od ono kako od sada ja da se prepustim Bogu, a moje okolnosti u životu su recimo loše, i to je taj strah od nepoznatog, a zapravo to nepoznato, ako imamo poverenje, postaje ne nepoznato, nego postaje pravi put kojim treba proći. Mi znamo priču o Avramu i Isaku, gde čovek ide da žrtvuje svoga sina, koga voli najviše na svetu. Nijedan racionalni razlog ne postoji. Ali će Kierkegaard, veliki filozof, reći da on vitez vere i da je
Avram napravio skok vere. I gledajte sad kako je to interesantno za naš život, da ne pričamo samo o literaturi. Tako je, tako je. Poenta je zapravo što mogu ljudi biti veliki ako veruju u ono što je moguće. To je u redu. Ali najveći su oni koji veruju u nemoguće. E, pogledajte, ako uzmete naš narod, Prvi svjetski rat, i pogledate tu Golgotu preko Albanije, to je nemoguće. Pazite, pa onda još da se vratimo i da oslobodimo. Tu nije bilo racionalno opravdano postaviti se na takav način. Ali zato su oni najveći. To je jedan od najvećih podviga u istoriji čovečanstva. Mi znamo šta su naši pradedovi, čukundedovi uradili. Išli su peške preko Albanije u sred vremenskih neprilika, pa su oporavljali tamo u Grčkoj da bi se vratili i da bi silovito razbili mnogo moćnijeg neprijatelja. Dakle, evo, to je skok vere. Ako mi uspemo u svom životu da učinimo taj skok vere, a skok vere je u stvari skok do poverenja, prepuštanja, i da hrabro, evo sad je i tu ta hrabro, otvorimo srce, ovde sad govorimo o dimenziji čovek-bog, jel tako? Tako je. Tu je sigurno, ne treba ništa čuvati umom, kao što možda u odnosu sa ljudima nekad um treba da bude stražar nad srcem, da ne otvorimo srce nekom ko će da nas povredi. Ovde nema te opasnosti, bez obzira kako spoljašnje stvari izgledaju, i napravit ćemo taj veliki skok vere, a to najveći ljudi rade, veruju nemoguće. Ali naravno u savezu sa onim koji je iznad mogućeg i iznad nemogućeg. Da li strah često zna da bude jedan od simbola povlačenja, simbola straha, simbola, kako bih rekao, te neke zaboravljene čežnje za Bogom? Pa sigurno. Ja mislim da da. Mada imate, opet kaže da je početak mudrosti strah Boži. Znači, u samoj suštini, naš narod je to lepo rekao. Ko se Boga boji, ničeg se ne boje. Znači, taj strah, u smislu strahopoštovanja i ljubavi, da ga tako nazovemo, to nije onaj strah koji vrlo često ljudi koji nemaju veze sa verom pogrešno tumače. Kao sad, mi imamo strah od, ne znam, od gromova, pa i od Boga, to su gluposti. Ili kao posmatranje Boga kao nekog strogog policajca. Da, ma to su gluposti obično. To su ljudi koji nisu dovoljno, da tako kažemo, zagrebali ili nisu dovoljno duboko ušli da se raspitaju uopšte o tome, a vrlo često pričaju, takvi smo mi savremeni ljudi, vrlo često površno pristupamo starima. Ali dakle, taj strah od Boga, to je taj početak mudrosti. Jer ako se čovek boji Boga, on će znati šta je ispravno i neispravno i tako dalje. Ali šta je zapravo strah? Imate u knjizi Propovednikovoj kad kaže ko pazi na vetar, nikada neće sejati. I ko gleda na oblake, nikada neće žeti. I sad ne znam dalje, ovo je tačno citiran stih, ali dalje kaže, zato ne znam, neka tvoja ruka ne počiva, sej na svoje njivi, jer nikad ne znaš gde će da uspe, ovde ili onda ili na oba mesta. I kao što ne znaš put vetru i ne znaš kako nastaju kosti i utrobi majke, kao što mi to stvarno ne znam, mi ne znamo kada će Bog koji sve to gleda, to naše sejanje na njivi, kada će sve to blagosloviti. Dakle, poenta je, nemoj da gledaš, ako gledaš stalno u vetar, to je strah, plašiš se, nećeš ništa da uradiš. Ako gledaš stalno u oblake, nikad nećeš žeti. Znači, treba biti hrabar, ja to stalno kažem, pa ću ponoviti i ovoga puta, da bi se svako od nas rodio, bila je potrebna hrabrost. Znači, naše majke su morale da budu hrabre, da se usude, da 9 meseci nose, pa to, taj porođaj, sve to i bolno, i teško, i neizvesno. Ali ko bi od nas bio živ da nije bilo te hrabrosti koju uložila? Dakle, čovek je po svom potencijalu, nema razloga da se plaši. Nema razloga da se plaši. Zato što ima unutrašnje darove, a ima i saveznika spolja, a to je Bog. A ima i saveznike u drugim ljudima, ni to ne treba zaboraviti. Ali zapravo sve je tako savršeno udešeno da onaj koji se ne plaši može svašta da uradi. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup. Nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Ja, moj pokojni deda je bio ulični prodavac i često puta smo znali da se razgovaramo s njim na neke teme, pa onda on kaže, rekao mi čovek,
I meni to bilo zanimljivo, rekao mi čovjek kao da je to to. Zapravo, on bi neku temu dobro razradio sa ljudima na ulici, pita ovog, pita onog, i došao do zaključka mnogo pre nego što smo mi mogli da sanjamo, i to je to kada kažeš poverenje i oslanjanje na čoveka, to je jako bitno u današnjem životu. Moramo i to da kažemo da to uopšte nije zanemarljiva stvar. Ne, naravno, čovek se otuđuje u savremenom trenutku u ovom vremenu i odbija sebe ili odstranjuje od drugih ljudi, upravo suprotno. Nema, dakle, poverenja. A zapravo, kaže opet negde u literaturi, videh bližnjeg svoga, videh Boga svoga. A mi u bližnjem vrlo često možemo da vidimo Boga, jer i Bog kroz bližnje se nama obraća i tako dalje. Znači, poenta je zapravo da mi treba da se oslanjamo na druge ljude, pametno, naravno, opet kažem, imamo i um i racio, ali mislim da je određena vrsta gordosti ako ne želimo da prihvatimo pomoć od drugog i na taj način jednostavno propuštamo da njemu pružimo priliku da učini dobro delo, s jedne strane, to je gordost, a s druge strane je strah ako nećemo da se oslonimo na drugog, a ni gordost ni strah, kao što smo rekli, nisu dobre osobine. Naravno, opet ponavljam, treba biti i hrabar i treba biti krotak u odnosu prema drugim ljudima, ali ne treba biti glup. Tako je. Znači, jednostavno, ali mi iz straha ili iz gordosti a priori odbijamo. A zanimljivo je da često strah i gordost idu jednu s drugom. Vrlo zanimljiva stvar. I često se dešava da baš te dve komponente zapravo i unište čoveka. Pa sigurno, gordost svak, pa i strah, da. Da. Možda gordost u vertikali uništi čoveka, a strah u toj horizontali. Pa idu zajedno zato što čovek kada je uplašen, on jednostavno se oslanja na sebe, povlači se u sebe, a onda da bi prevazišao krizu, on preveličava svoj ego, da tako kažem, ali čovjek bi mogao sebe da preuveliča, mogao bi da raste, mogao bi da se oboži, on u samoj suštini sve to i može, ali ne na jednoj unutrašnjoj praznini, a gordo se uvek gradi na toj unutrašnjoj praznini. Pre nekoliko dana sam sedeo s jednim prijateljem i pitao sam ga da li smemo da ispričam, iako niko ne zna kome se radi. Pričali smo, došli da mi se požali, ima nekih svojih privatnih problema, razgovarali smo i nešto je on tehnički meni rekao, ne znam, ima neki stari telefon, u imenik mu staje 1000 ljudi. I ja kažem, da, 1000 može da stane, i mi smo završili razgovor, on se meni zahvalio, eto što sam ga saslušao, nema nikoga pored sebe. I ja sam došao kući i razmišljao, čovječe, od 1000 brojeva on imao samo jedan da pozove. Kako nas je ovo savremeno, ajde da kažem, i ovo novo vreme odvojilo jedno od drugih? Pa, ne znam, vreme je pripomoglo, ali zapravo i uvek naša odluka da li se odvajamo od drugih ili ne. Jer čovek je biće zajednice, mi da bismo se susreli sa drugim, mi moramo da izađemo i iskoračimo iz sebe. Mi moramo da prevaziđemo konflikt koji je u sebi, to je naporno. Znači, vi ne možete sad očekivati od drugih a priori da oni vama sve završavaju, da vas slušaju, da budu tu za vas. A vi ste, recimo, neaktivni. Ima jedna pesma koja kaže, Tomislav Popović je autor, ne traži ljubav drugih, tuđe sunce, neće raspaliti žar u tvome ugašenom ognjištu. Da, drugi će ti pomoći, ali ti moraš, dakle, šta je poenta? Mi moramo da radimo na kreiranju veze sa drugim čovekom. Drugim rečima, mi moramo da radimo na tome da se sretnemo sa drugim čovekom. Ja imam jednu formulu svoju, mislim, ne znam da li je ona univerzalno primenjiva, ali recimo, kad vidim drugog čoveka, ja sebi postavim uvek 4 pitanja. U vezi sa da li je to neki novi čovjek koga upoznajem, ali vrlo često ja to podsjećam sebe i u odnosu sa onima sa kojima se odavno družim. Prvo pitanje je šta mogu da naučim od tog čovjeka, jer od svakog može nešto da se nauči. Drugo pitanje je kako mogu da mu pomognem. I zašto? Zato što je davanje doprinosa zapravo jedna velika stvar koja upotpunjuje ili utoljuje tu potrebu čovjeka da bude deo celine koja je više od njega. Treće pitanje je mogu li ja sa njim da stvorim neku novu vrednost? Može i materijalno ili ne. Recimo, mi sad stvaramo ovu emisiju zajedno, stvaramo neku novu vrednost zajedničku. I četvrto pitanje je da li ja mogu da se oslonim na njega i da li on može da se osloni na mene. I kad prođemo kroz ta 4 pitanja, ja sam sa sobom ili već neko, mi polako počnemo onda da se ponašamo u skladu sa tim pitanjima, putokazima i radimo na tom susretu sa drugim. Jer bez tog susreta sa drugim ili rada na susretu sa drugim mi ćemo biti sami. Postoji danas jedno egzistencijalno osjećanje, teskobe, samoće, gde čovek recimo među ljudima sa kojima ima veze, a osjeća se potpuno usamljen. Osjeća se potpuno sam. I to je jedno ozbiljno
ozbiljno jedno negativno osjećanje. Ali zašto dolazi do toga? Pa zato što ti si to lepo rekao da je to duh ovoga sveta i vremena. Duh ovoga sveta i vremena radi na tome da čovjeka smesti samo u sadašnjost. Znači, ništa pre mene nije bilo bitno, ništa posle mene nije bitno. I kako to radi? Tako što širi taj jedan duh hedonizma. Znači, uživanje je sad najbitnije. A inače, vreme hedonizma i uživanje je vreme potrošnja. To je potrošačko društvo, se kaže. Mm-hmm. A vreme askeze, da tako kažemo, i odricanje je vreme stvaralaštva. I šta se sada događa? Čovjek, dakle, za svoje zadovoljstvo, on jednostavno kida veze sa drugima. Nije u stanju, jer nije baš prijatno da ti sad kažeš šta ja mogu da naučim u drugo. Nije prijatno učiti, nije prijatno pomagati drugom, možda, jeli, to mislim, jeste prijatno, ali traži neki napor svakako. Nije možda, meni je prijatno da pravimo novu vrednost, ali isto traži jednu vrstu i pripreme i napora i vremena, jel tako? Znači, tako je. A čovjek nije spreman za to. I onda je on jednostavno, a to je duh vremena diktira, da ona suštinska stvar, a to je smisao čovjekovog života, transcendencija, bolje da kažem neku našu reč, nadmašivanje sebe, prekoračenje sebe. Dakle, to je poenta naše priče i našeg života, ali ako ste u hedonizmu ili uživanju, nema prekoračenja sebe. Znači, nema nacije, nije bitna, nema porodice, nije bitna, nema kulture, nije. Bitno je samo moje zadovoljstvo i šta ću ja potrošiti. I onda ne može čovjek da se sretne, ne samo sa drugim čovjekom, nego ne može da se sretne ni sa svojim urođenim darovima, ne može čak ni njegova želja da se sretne sa prilikom. Evo, ja, na primjer, imam želju za nešto i desi se prilika, ali ja nisam spreman da iskoristim. Ne može da se sretne ni sa Bogom. Eto, to je zato što smo se mi ozidali jednim hedonizmom, jednim uživanjem i živimo u takvom svetu gde sve trošimo. Potroši naciju, potroši kulturu. Ba sve potroši da ti bude dobro. Ali onda propuštamo to prekoračenje sebe i ostajemo prazni. I onda čovek koji ima 1000 brojeva ili 5000 brojeva nije se susreo ni sa kim. Mm-hmm. E, to je strašno. A savremeni svet, da, to podstiče, ali nije odgovornost u duhu vremena, nego je u nama ipak odgovornost. Tako je. I to je ta virtualna vrednost, kao imaš 5000 brojeva, koliko ti ljudi zapravo poznaješ, koliko im zaista znaš ime ili si ih upisao tu. Tako, i sa kim si se sreo. Tako je. Tako. I sa kim si se sreo na kraju. A zašto govorim sve vreme o susretu? Zato što je koren reči sreća, sret, susret. Znači, naš narod kroz jezik kaže, ne možeš da budeš srećan ako nisi u susretu s drugim čovekom, sa svojim unutrašnjim darovima, sa Bogom i tako dalje, sa kulturom. Znači, mm-hmm, mora da postoji taj susret. Zato sve vreme govorimo o susretu i naravno, kad nema susreta, nema ni sreće. I postoje samo ti kvazi susreti, virtualni, paučinasti. Bez to su oni lažni osmisi kad gledamo na emisije, pa sve super, sve yes, sjajno. Ono. Da, ili jednostavno kad čovek uđe u virtualni svet, da li u video igre, mm-hmm, ili društvene mreže, i on misli da se susreće sa nečim. A sve je to jedna iluzija, jedna koprena, jedna... Što ne znači da sad sve to treba eliminisati. I to može da ima jednu poziciju u našem životu koja je dobra. Ali to ne treba zameniti bitno za nebitno. I od onog što je nebitno stvarati najbitniju stvar. Jer neće biti sreće, neće biti pravog susreta. Volim primjerima. Ova emisija je takva da možemo da razgovaramo o primjerima i vrlo je zanimljiva. Isto pre nekoliko dana sam sedeo u školskom dvorištu kod mene u mom kraju. I sad prolazile su neke 3 devojčice i neki dečak. I sad, igrom slučaja sam čuo šta pričaju. I jedna kaže, pa znaš, i ti ne znaš koliko ja imam problema. Ova druga kaže, pa znam. A kaže, na sve to mama je sakrila... Mislim da je rekla bukvalno bromazepame. Nisam najbolje to čuo, ali radi se o nekom leku za smirenje. Ona njoj kaže, ma nemaš problem, ja znam gdje drži moja mama, ja ću ti dati. Ja sam se osvrnuo da pogledam koliko godina imaju, možda 14-15. Kako je omladina došla, evo isti profesor, kako je omladina došla do toga i da li je to stanje alarmantno? Pa jeste, kako da ne. Kako je omladina došla, to je verovatno složeno jedno pitanje, mm-hmm, i verovatno je prošlost dovela do toga, ali mi zapravo tu dolazimo do određene vrste, jeli, depresije ili šta je to već, jel tako, da tako kažemo, među mladima. Šta je tu zapravo poenta? Pa poenta je da ja sam baš to pitanje radim u školi, mada ja nemam takav utisak baš da je naša omladina na to nešto toliko propala, ili ja bar radim u školi koja je drugačija, ja tu vidim izuzetan potencijal, izuzetnu energiju, izuzetnu inteligenciju,
Ali s druge strane postoje te autodestruktivne stvari koje vidite mladi ljudi rade sebi. Kojim lako dođu do njih nekako. To nekad nije bilo tako da vrlo lako dođu u njihove ruke. I ja se slažem sa vama da je srpska omladina itekako veliki potencijal ima, ali ovo su neke tako stvari koje vrlo mogu lako da skrenu put jednog dečaka ili devojčicu u jednu mnogo, mnogo opasnu stvar. Pa znači postoje energija koju mi imamo, možemo je koristiti na dva načina, konstruktivno i destruktivno. Konstruktivno stvaralački ili destruktivno rušilački i može i autodestruktivno. Znači, samo rušilački. Mi živimo u jednom miljeu, u jednom prostoru koji jednostavno stimuliše destruktivne stvari. Eto, tu je možda koren, a mladi ljudi ne znajući da se suoče sa životom, jer oni još uvek su nestabilni, u smislu nisu izgradili svog unutrašnjeg čoveka, što je i prirodno, ne mogu ni izgraditi sa 14 godina, 15, onda jednostavno ono što im se nudi, oni naivno na to pristaju. I sad imamo te autodestruktivne stvari, kao što su kocka, kladionica na svakom koraku, kao što su droge, i toga ima na svakom koraku, ili lekovi i tako dalje, a sa druge strane mi imamo to što je za autodestrukciju, ali imamo i taj agresivni, destruktivni, znači energiju koja se sada destruktivno usmerava prema drugima, na primjer, ili prema spomenicima kulture ili od navijačkih grupa koje isto tako nisu vrlo često konstruktivne, do, ne znam, nija nasilja u porodici, nasilja u školi i tako dalje. Znači, mladi ljudi, a često i odrasli, ne znaju da je frekvencija na kojoj treba da funkcionišu, treba da bude isključivo konstruktivna. Jer ako nije konstruktivna, stvaralačka, bit će rušilačka. Ili rušilačka okrenuta ka nama, ili okrenuta ka onima koji su spolja. A ni jedno ni drugo ne valja. Svakako, nažalost, naše društvo je zapalo u takva, u takvo stanje, i to je odgovornost, da tako kažem, od političara koji imaju najveću odgovornost tu, do prosvete, do porodice. Opet postoje tu sad i neka opravdanja, rade ljudi iz polja da nas unište, činjenica, je li tako? Tako je. Ali mi vrlo često nemamo to ukorenjenje sa samima sobom. Mi smo jedan od retkih naroda koji imaju veliki greh prema sebi. Obično narod imaju veće grehove prema drugima, zato što pljačkaju, osvajaju, ali mi imamo ogroman greh prema sebi. Malo pre smo pomenuli Prvi svjetski rat. I mi imamo situaciju da su ti heroji ili junaci posle Prvog rata bili zaboravljeni od zajednice. A da ne pričam, recimo, o herojima sa Košara danas. Tako je, baš sam to te da kažem. Jel' tako? Mm-hmm. I onda kako vi očekujete da narod koji ne ceni svoje vrednosti, de facto vrednosti, govorimo o vrednostima, herojskim, kako on može u stvari da bude stabilan? Ne može. I onda, pošto je nestabilan, znači nestabilna i politika, i prosveta, i moral u društvu i tako dalje, a mladi ljudi koji su nestabilni po prirodi stvari, kojima treba zaštita, kojima treba podrška, kojima treba štit, oni su prepušteni toj, da tako kažemo, vetrometini uticaja, a ti negativni uticaji, ne samo zbog duha vremena, nego verovatno i zbog toga što neko čak i planski radi, sad možemo da raspravimo o tome, ali vrlo verovatno. Tako da, eto, to je nažalost ta jednačina, ali ipak, da ne bismo lamentirali, što se kaže, da ne bismo kukali, mislim da svaki čovek treba da se bavi svojim krugom uticaja, da vidi šta on može da uradi u svom okruženju, da bi poboljšao stvari. Jer mi, ako budemo celog života krivili, ne znam da li su to strane sile, preci, država, političari, mi ćemo celog života biti u pasivnom stanju. Zatvorit ćemo srce, što se kaže. Pa zatvorit ćemo srce. Ajmo mi da vidimo šta svako od nas može da uradi. Evo, vi možete da snimite emisiju, ja mogu da održim neko predavanje u svojoj školi, neko može, jeli, da jednostavno u parku, da od najsitnijih stvari, kad dete baci smeće, da mu kaže da to nije lepo ili šta ja znam. Znači, mi možemo mnogo da uradimo, i kad bismo svi radili to malo po malo, mi bismo napravili ogromne rezultate. Postoji taj primer gde vi, recimo, savijete papir ovako na duplo, i on će biti deblji. Ako biste ga 100 puta savili, šta mislite koliko bi bila debljina tog papira? Bila bi debljina kao odavde do sunca. Toliko bi imala 1000 kilometara. O čemu se radi? Male stvari, to jedno presavijanje, drugo, treće, one se čine male, ali one jednostavno imaju jednu geometrijsku progresiju.
Jer vi ako se svakog dana poboljšate za samo 1%, evo, svako od nas može da bude za 1% bolji u nečemu, 1%. Na kraju godine ćemo biti bolji 37 puta. Evo, ako ja kažem, na primjer, da li bi voleo da budeš duplo bolji, da imaš duplo veću platu, ali da li bi voleo da budeš 37 puta bolji? Može. I to nije, to je, ovo je matematika, ja sad ne pričam tako o... Tako je, tako je. Tako da mislim da svako od nas treba da uradi šta je u njegovom krugu uticaja, naravno, i da bude svestan svog tog okruženja koje jeste tako i da pomogne mladim ljudima, jer oni su zapravo naša budućnost. Ja sam odavno bio na jednom, bio sam na moru i vidio sam jedno ostrvo koje je bilo golo, skroz u kamenju. I pitao sam jednog prijatelja kako ovde nema, a ima neko drugo ostrvo tu, pored ima rastinja, kako ovde nema ništa, kako ne raste. On kaže, na onom ostrvu gde ima rastinja, tu je bilo staro drveće. I onda duvaju vetrovi i staro drveće štiti kao zid mladice da mogu da rastu. A ovamo gde nema starog drveća, kako dune vetar, ono seme koje ili mladica koja krene da raste, vetar to odnese. Znači, staro drveće je tradicija. To ne znači da mi treba da živimo na tradicionalan način kao pred 500 godina. Ali treba da koristimo tradiciju da bismo se, da tako kažem, nadogradili i postali autentični, da bismo porasli. A tako mladi ljudi treba da koriste nas. Mi smo za njih tradicija, tako neki zid zaštitni, i mi moramo da budemo toga svesni. Da jednostavno sačuvamo našu omladinu, jer od toga zavisi naša budućnost. A mi vrlo često smo kratkovidi. I ljudi koji to treba da radi, mogu da rade, a svi bi nešto mogli da uradimo po tom pitanju, to ne vidite. Mene je potez Patrijarha Porfirija zaista oduševio kad sam video da je napravio Instagram, kad sam video da je napravio društvene mreže, i ta njegova misija negde kod mladih i tekako ima veliki uticaj, i mislim da se dosta stvari promenilo. Koliko je velika uloga crkve i tog liturgijskog života u ovom momentu bitna za sve ovo? Pa kako da nije? Uloga crkve nije bitna u ovom momentu, ona je oduvek bila bitna. Tako. Ali hoću ja kažem da samo vratim kratko što se tiče tog bromacepana i jedne ravnodušnosti i apatije mladih ljudi, a kažemo jedne depresije koja možda postoji, a uloga crkve je ogromna da pobedimo tu depresiju. Ali šta je zapravo depresija? Ja kad sam pročitao sam šta je depresija u geologiji, u prirodi, pa kaže da je depresija kada se neki teren spusti u odnosu na okolno zemljište. Znači ima, kažemo, na nižem nivou. A depresija je jedno potonulo raspoloženje, jedna averzija prema aktivnostima koja može dovesti do toga negativnih posljedica na misli, osjećanja, čak i na telesno stanje itd. Kako nastaje depresija? Mene je to zanimalo kako nastaje depresija u prirodi. Jer verujem da postoji analogija između zakona, između čoveka i prirode. I evo šta kaže geologija. Kaže recimo da je mrtvo more najveća depresija na svetu. Zašto je mrtvo more najveća depresija? I kako mi to možemo preneti, da tako kažemo, na naš život i shvatiti šta ne smemo da radimo da ne bismo došli u tu poziciju? Mrtvo more je najslanije more na svetu zato što ima pritoke, a nema otoke. Znači, sve uzima, a neće ništa da da. Čovek koji bi sve uzimao, a ne bi ništa hteo da da, on bi jednostavno bio u poziciji mrtvog mora. Umro bi iznutra i bio bi u depresiji. To znači da depresivan čovek je, da tako kažemo, zatvoren na neki način u sebe. Jer depresivni ljudi vrlo često očekuju ili smatraju da je spoljašnjost neprijateljski okrenuta prema njima. I onda ako postoje sve sile koje su neprijateljske prema meni, šta ja radim? Ja bežim, ali ne mogu spolja, jer spolja je neprijateljstvo, bežim u sebe. Bežeći u sebe čovjek se skuplja, smanjuje svoj uticaj i onda se događa da postaju i drugi ljudi ravnodušni prema njemu. Postaju ravnodušni i onda on postaje ravnodušan prema sebi. I sam izgubi značaj za sebe. To je vrlo opasno. Znači, depresija u prirodi, kako nastaju? Kaže, postoji eolska depresija, to je kada vetar duva u pustinjama i nosi onda taj pesak i tako se stvori taj teren koji je ispod. Ako smo mi od peska, ako je naš unutrašnji karakter od peska, rastresit, mek i nikakav, svaki vetar koji duva s polja moći će da nas, tako da kažem, raznese i da nas odnese. A pametan čovek koji nije od peska koristi vetar kao pogonsku snagu. Znate, brodovi. Znači, imate brod. Da bi brod mogao da koristi vetar kao pogonsku snagu, on mora da ima trup, mora da ima jarbol, na jarbolu da razapne svoje jedro, i on koristi vetar kao pogonsku snagu. Dakle, mi moramo da imamo jarbol,
Mi moramo da imamo jarbol i tu je sada uloga crkve vrlo bitna. Zato što je jarbol u obliku krsta, to znači da je to vertikala i horizontala u kojoj se rešavaju svi odnosi koji postoje. To su odnosi visine, odnos prema Bogu, dubine, odnos prema sebi, daljine i širine, odnos prema drugim ljudima i prema svetu. E, to crkva treba da nam pokaže kako da sagradimo jarbol. Ali ne može crkva da nas spase. Jedro moramo mi da razapnemo, naše jedro, i da onda vetar, koji je za one ljude koji su pustinja iznutra, opasan, nama postane nešto što je, da tako kažemo, pogonska snaga. Postoji, recimo, situacija kada se u prirodi postaje depresija, kada se naglo obruši tlo. Šta se dogodi? Recimo, zamislite ovu sliku. Vi imate pećinu, desi se vulkanska erupcija, plafon pećine propadne i onda tlo padne dole. Ovo je situacija isto koja vredi za svakoga od nas, za svakog čoveka. Ako vi imate unutrašnji karakter i unutrašnjeg čoveka koji se drži na pećini, znači to je praznina, to je rupa. Vulkanska erupcija koja se događa unutra je unutrašnje pomeranje. Mi vrlo često dolazimo do unutrašnjih pomeranja, unutrašnjih uznemirenja, i onda se dogodi da ono što nas nosi i drži, zato što nije stena, nego je pećina, prazno, propadne i mi jednostavno možemo tako da zapadnemo lako u depresiju. Postoji treći način kako nastaju depresije, to znači da isto tlo potone pod teretom snega i leda, naročito neke glacijala koji su nekada išli i gulili to tlo i tako dalje. Sneg i led su zapravo hladnoća i mržnja. Zašto je led mržnja? Zato što reč mrzeti je povezana sa rečju mrz, u smislu mrznuti, smrznuti se ili mraz i tako dalje. Zapravo čovjek koji nosi taj teret snega i leda na sebi, ono obavezno mora da doživi određenu vrstu depresije, smanjivanja, povlačenja u sebe. E sada, crkva, kao što ste rekli, patrijarh Porfirije, koji je napravio sada jedan, da kažemo, iskorak prema mladim ljudima, to je jedna izuzetna stvar, naravno, ali crkva je imala kroz sva vremena tu ulogu i crkva bi trebalo da nam pomogne da mi izgradimo jarbol, to je prvo, i drugo, da nas podsjeti na evanđelje. Jer šta je evanđelje? Radosna vest. Vi kada pogledate ovaj svet, kaže Leibniz za ovaj svet najsavršeniji od svih svetova. A negde sam pročitao da je neki fizičar rekao, ja kada gledam svemir, shvatam da je Bog veliki matematičar i veliki ljubitelj lepote. A car Solomon kaže da mi treba da živimo radujući se. Jer ovaj život jeste čudo. I mi treba da se radujemo. Dakle, suprotno od one depresije gde se mi, da tako kažem, skupljamo. I to po svaku cenu. Pa po svaku cenu. Naravno, radost mora da bude u skladu sa Božijom harmonijom. Naravno. A ne radost koja je opet destruktivna ili autodestruktivna. Ali zapravo, postavlja sad ovo pitanje. Dobro, hoćeš da se raduješ. Ali kako da se radujem kad znam da ću da umrem? Ali kako treba gledati smrt? I to crkva treba da što više, pogotovo u savremenom svetu i u našem društvu, treba što više takve poruke, po mom mišljenju, i šalje te poruke, naravno ko hoće da ih čuje. Tako je. Ali ako govorim o uticaju crkve, mislim da je to bitno. Ja znam za jedan stilski postupak u književnosti koji kaže da na kraju pisanja mora da dođe ono što je najlepše. Kaže, ako počneš bubnjevima, završi dinamitom. I onda sam ja razmišljao, pa da, na kraju uvek dolazi najlepše. Recimo, na kraju liturgije je pričešće. To je najlepši deo. Ali ako je to tako, onda je i sama smrt nešto najlepše, jer se nalazi na kraju. Kako to objasniti? Znači, treba tako živeti, znači, da živiš tako, da budeš spreman da umreš sutra. Ako živimo tako, da smo spremni, da budemo spremni da umremo sutra, nema strahova. Znači, da li je pandemija, da li je kriza, da li je Ukrajina, Rusija. A kako živjeti tako da si spreman da umreš sutra? U odnosu prema drugim ljudima, prema deci, prema prijateljima i prema samome sebi. Ima jedna priča, ja je često pominjem, u vozu za Auschwitz, kad su bili brat i sestra, ona je imala 12 godina, a bratić imao 7 godina. Bili su sami, roditelji su im već bili poginuli. I ona je videla u vozu da on nema da je izgubio cipela. I ona je počela da ga grdi. Pa kako, pa jesi normalan? Pa jesi li toliko glup? Kako si mogao da izgubiš cipela i tako dalje? Voz je išao ka Auschwitzu, ona je zaspala. Kad se probudila, nije videla brata. I nikad ga više nije videla. I te reči, ta grdnja, sestrinska, ali grdnja, bile su posljednje reči koje ona njemu uputila. I ona je rekla, uvek ću govoriti ono što može da mi bude poslednje u životu. Znači, ako živim tako da sam spreman sutra da umrem, to znači da živim na taj način da mi ne bude žao da umrem sutra.
da mi ne bude žao. Zato smrt treba, ako tako živimo, to je teško, mnogo je lakše to reći, jel? Jedno je studirati rata, drugo je živjeti životom borca. Ja sad pričam iz pozicije studiranja rata. E, naravno, u pokušaju da živim tako, ali hoću da kažem, kad bismo tako živeli, mi bismo onda smrt mogli da posmatramo kao pričešće, kao samo jednu ovakvu crtu, jednu liniju koju treba da prekoračimo da bismo se sjedinili sa Bogom. Tako da ni smrt nije problem za radost. Naprotiv, ona postaje jedan srećan događaj. E, i crkva upravo, mislim da treba da, naravno ona to i radi, da me neko ne shvati pogrešno, ali uloga crkve jeste u tome da manje možda se bavi, mi tako, takvi smo mi Srbi, ne znam, nija, upadamo u neka velika pitanja, ogromna pitanja. Mm-hmm. I zanemarujemo ono što je bitno. Zanemarujemo ono što je najbitnije. Presudno. Da, i sad se mi bavimo, ne znam, kako treba liturgija da izgleda, da li treba budu otvorene dveri, zatvorene, da ne ulazimo u ta pitanja. To su ogromna pitanja i to su pitanja za one ljude koji to znaju. A zapravo, umjesto tim ozbiljnim pitanjima, koja ne kažem da su neozbiljne, ozbiljne, a umjesto tim pitanjima mi treba da se bavimo upravo ovim malim, svakodnevnim pitanjima, jer smo mi kao narod, htjeli mi to da priznamo ili ne, na početku duhovnog uzrastanja. U ovom vremenu, na neki način, mislim, imamo dugu tradiciju, mi imamo Svetog Savu, opet da me neko ne shvati pogrešno, mi itekako imamo te korene duboke i kontinuitet, samo treba da se malo čvršće povežemo s tim. U tom smislu smo... Liturgijski, na, duhovno... Tako je, tako. Da, u tom smislu smo na početku. I kulturno, i tradicionalno, i kako god. Tako mi je. Imamo na što da se oslonimo, ali oslanjamo se više na neke druge stvari. A bavimo se pitanjima na koje nema utjecaja. I dolazimo u situaciju da zaboravljamo naše heroje, naše svetitelje. Ja, upravo tako. Ono što da što zaboravljamo sebe, tako. Često puta, na primjer, razgovarajući sa verujućim ljudima, primećujem da, da prečesto znaju da naglašavaju pa đavo ovo, pa đavo ono, pa iskušenje, pa sablazani. I onda dolazimo na neki kraj puta gde... Često puta ja znam da kažem, pa pokaži Oluji koliko je veliki tvoj Bog. Ajde, ajde malo da razgovaramo, pusti đavola nam, mi pusti, nemamo ništa s tim. Hajde da pričamo o Bogu, on je ljubav. I imamo Svetog Serafima Savskog, kažem, radujte se. Radujte se u Bogu. To je ta poruka koja, koja zapravo treba da, da odjakuje pravoslavljem. 100%. Zašto? Pa zato što imamo depresiju koja nas uvlači unutra, gdje se mi smanjujemo i postajemo sve manje uticaj. A radost šta radi? Znači, naše kretanje treba da bude iznutra ka spolja. Znači, mi treba da iznosimo iz svog srca ono što imamo tu. A zato mora srce da bude otvoreno kao, kao što smo rekli. Na početku. Da, postoji vetar koji je spoljašnji. Ali taj vetar može da raznese pesak moje pustinje, ali taj vetar može i da pokrene jedra moga broda. Postoji đavo. Ali, Goethe kaže tamo u Faustu, kad pita Faust đavo Mefista, kaže, ko si ti? A on kaže, deo sam sile koja vazda, želi da tvori zlo, a uvek dobro sazda. Da li je zlo u funkciji dobra? Na kraju krajeva. Ako imamo poverenje u Boga, onda jeste. I loše stvari mogu da nam se dese sa krajnjim ishodom koji je dobar. I da nisu bile te loše stvari, mi nikad ne bismo došli do nekih visina. Na primjer. Tako da mi treba u stvari da se radujemo da bismo mogli da se otvorimo. A ne zapravo da budemo tužni da bismo mogli da se zatvorimo. Opet govorimo o radosti, pošto čovjek uvijek prelazi granice. Ne govorimo o radosti koja je autodestruktivna. Koja podrazumeva uništenje sebe. Ima i toga. Ja, naravno. To nije radost. Naravno. Prava radost. Tako da, i to što kaže ovaj Sveti Serafim, i to je u stvari jedna poruka crkve. Nije poruka crkve, plaši se, ćuti, klimaj glavom. Grešan si, nema. Da. Ili, đavo, kod tebe iskušenja su svuda. Pa dobro, jesu. Ali poruka crkve je evanđelje, je evangelije, kako se to kaže. A to znači u prevodu radosna vest. Zato što je radosna jer mi prvo imamo saveznika, a drugo, Bog kaže, budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski. Pazite, on traži od nas ne ono što je nemoguće, nego ono što je moguće. I sad mi ako zamislimo da je taj poziv da budemo savršeni zapravo garant da mi možemo da budemo savršeni, kako da se ne radujemo? I kako da budemo uplašeni od svih vetrova s polja? Pa mi imamo u sebi... da tako kažemo, toliki potencijal što si rekao da pokažeš Oluji kakav je tvoj Bog. Odlična misla. Da. Razgovarao sam s jednim sveštenikom, pa on meni onako, u jednom onako internom razgovoru,
govoreći o iskušenjima koja dolaze na naš narod i tako dalje, on je meni rekao da često puta mi i sami znamo da budemo uzrok tih iskušenja i da sami znamo da pravimo te početne situacije u kojima se najbolje ne snalazimo. Da li prevazilaženje iskušenja često mora da bude i naš lični osjećaj gde pogrešimo, vidimo što smo radili kao recimo ta devojčica, divan primjer u Auschwitzu, i da onda na osnovu toga nastavimo da tvorimo, ajde da kažem u pravom smislu, tu volju Božiju? Pa naravno, tako je, ali to je učenje. To se zove učenje, ali koliko čovjek je spreman da uči? To je sad ono pitanje koliko ja smatram da sam odgovoran za poziciju u kojoj se nalazim. Ako je meni uvek neko drugi kriv, roditelji, država, Amerika, nemam pojma, Rusija i tako dalje, je li? Ako mi je stalno neko drugi kriv, ja nikada neću moći da izanaliziram tu situaciju i da je prevaziđem. Jer ću smatrati da ja nemam uticaj. Šta ja mogu sad, kad je Amerika ovde nas uništava, šta ja mogu da uradim? Ništa. Ali zapravo mi ne shvatamo da koliko god postoje spoljašnja iskušenja, neprijateljstva, ipak taj motor koji postoji u nama, koji može da nas pokrene, je mnogo moćan. I taj motor može da nas ubrza do te mere da mi možemo da prestignemo iskušenja i loše okolnosti i da jednostavno to trenje pobedimo. Ali šta ćemo mi kad smo mi imamo jako trenje na tom našem putu, a trenje sami proizvodimo. Zapravo, sami smo sebi na putu. Onda čovjek treba da kaže, alo, skloni se sebi sa puta. Tako je. Jer ako je meni problem moj mozak ili moje srce, a vrlo često je nama to problem, to znači da mi ne učimo da rastemo i ne učimo da koristimo ono što imamo na najbolji mogući način. Znači, u redu, može da bude problem spolja, ali ja ne smem da budem problem. Ne sme mene srce da zaustavlja, ni mozak da me zaustavlja. Ne, niti moja volja koja je slaba, pa odugovlačim, pa sam lenji i tako dalje. Znači, jednostavno, može problemi koliki god da budu spolja, ali ja ne smem da budem problem. Viktor Frankl je to rekao, on je bio u logoru i on je shvatio da postoji nešto što se zove unutrašnja sloboda. I tu unutrašnju slobodu ne može niko da vam uzme. Znači, to postoji u nama i to je jednostavno jedna moćna stvar. On je došao u situaciju da je u Auschwitzu bio slobodniji od Nemaca koji su ga čuvali. Ali to je sad to je ta sloboda priča. U Hristu, ajde da kažem, je li tako? Pa tako je, on je bio Jevrejin, on je imao slobodu u smislu. A za nas pravoslavne Hristos jeste smisao. On je tražio u smislu slobodu. Imate različite ljude koji su tražili, recimo Freud je tražio tu slobodu ili je video suštinu života u želji, Adler u moći, a Frankl u smislu. I on je napravio tu logoterapiju i tako dalje. Ali hoću da kažem da pristup uvijek treba da bude iznutra ka spolja. Bez obzira šta je spolja, pazite, mi govorimo ovdje o njegove situaciji, o logoru. Ne o nestašici ulja u prodavnici. Ili brašna, ili ne znam nija, pa se ljudi paniče i prave. Nego o logoru. I taj čovjek je uspeo da bude slobodan u logoru. Znači da to čovjek može. Jer to je ono zapravo taj potencijal kojim čovjek liči na samoga Boga. Koji ne može niko da uzme. Ali mi možemo da ga ozidamo, da ga zazidamo i da nikad ne dopremo do njega. On je možda jeste daleko u nama, ali mi imamo snage za taj put, kao što smo rekli. Kroz prizmu knjige Umro sam u petak, šta predstavlja izdaja i koliko savremeni čovjek lako pristaje na izdaju? Pa, kroz prizmu te knjige izdaja, glavni junak izdaje svoju ženu, izdaje sebe, izdaje anđela, zapravo on izdaje, da tako kažemo, mnoge, izdaje sve što može da izda. Izdaja, na primjer, kod Dantea u paklu, izdaja je posljednji krug pakla, znači da se govori da je to najteži greh. I posljednji je Judeka, to je pojas gdje su smešteni izdajnici svojih dobrotvora. To je strašno. Ali pojenta je što čovjek, da sad ne idemo tako daleko, pošto ljudi nisu ni na pozicijama da mogu da izdaju, ne znam, nija, mada uvek postoji ta negativna mogućnost. Ali mi vrlo često izdajemo sami sebe. Eto, to je problem. Jer ako vi imate potencijal za nešto, imate resurse, unutrašnje poklone i ne radite sa tim urođenim darovima, vi ste izdali sebe. I to je veliki problem. Zašto? Pa onda izdamo drugog. Kao što je on izdao Naum Petrović iz romana Druge ljude. Zašto? Opet zbog tog zadovoljstva. Opet zbog te želje za ugađanjem sebi. Zbog tog hedonizma. Moj prijatelj Radoslav Mijatović kaže, i on je sjajan u tome, on kaže da čovjek treba uvijek da odabere, i to je dobar savjet, jedan mali podvig, svesno, i da ga nosi mjesec dana.
Evo, znači evo, ja od danas recimo odlučujem da nosim neki podvig, mali podvig. Ne znam, ako mi je problem da legnem pre ponoći, ja ću uzeti podvig da legnem pre ponoći. Ako mi je problem, ne znam ni ja, da radim sat vremena na nečemu, radit ću mjesec dana. I da zapravo tim uzimanjem malih podviga, svesnim uzimanjem, mali podvig po mali podvig, da li je to u poslu, da li u porodici, među ljudskim odnosima, odnosu prema sebi, mi polako rastemo. I mi u stvari postavimo askete. A askeza je, kao što smo rekli, to kaže profesor Milo Lompar, je period stvaralaštva. A mi po potencijalu možemo mnoge stvari da stvorimo. Od materijalnih do kreativnih i duhovnih i tako dalje. Tako da do međuljudskih odnosa mi možemo čak da stvorimo i drugu ličnost. Tako da, u samoj suštini izdaja, kako ja to vidim, je najteža izdaja, izdaja sebe. Ili nije najteža, ali teške su izdaja sebe, izdaja drugog, izdaja Boga, izdaja tradicije, predaka, a samim tim onda izdaja i potomaka koji treba da dođu i generacije posle nas. I mislim da u tom koordinatnom sistemu čovjek vrlo često izdaje, ne shvatajući šta, koji je ulog, ne shvatajući šta daje. I zato dolazimo u situaciju kad dođe ispred anđela, sve shvata i kaže, taj onda žal i gorčina u njemu, pa čovječe, ja sam mogao sve drugačije. I stid. Nekad ljudi to ne izdaju svesno. Ajde, oni koji izdaju svesno, to su već patologije. Ali ljudi nekad iz neznanja, iz straha, iz samoljublja, ali nema opravdanja za izdaju. I nekad jedan komentar zna da bude, on je priznao anđelu, pogrešio sam, mada je u tom, u tom svetu negde... Nema tu šta da se prizna, sve se vidi ovako kao na dlanu. Da, sve da, jasno, da. Gotovo je. Nije imao, znači, postoje ljudi koji nisu imali tu mogućnost da kao pokajani razbojnik poslednjim sekundama života kaže ovom drugom razbojniku, čoveče, pa mi smo ubijali, mi smo bili najgori, pa ćuti. Kaže, pa seti me se, gospode, onako najstidljivije, da. Ali opet i jedan je razbojnik koji je ušao, jedan je takav primjer, nije ih mnogo, tako da ne treba... Ne znamo. Možda ima mnogo više takvih primjera, a drugo, Bog daje mogućnost da se čovjek pokaje. E sad, najbolje je prošao razbornik koji se spasa u zadnji minut. Mislim, najbolje, nije najbolje. Pa zapravo da. Ali poenta je u tome što Bog daje vremena čoveku. Ali šta će čoveku vreme, onom čoveku koji ne zna da koristi vreme i ne zna zašto ga je dobio? Šta se događa u romanu? On je sve video, sve je shvatio. I kleknuo je pred anđela i rekao, molim te, vrati me, ja želim da živim drugačije, ja želimo. I ovaj ga vrati. I on živi još grešnije. Zašto? On kaže, ma ne, to je bio san, ja nisam ni bio tamo. Jer je lakše, dakle, to je poenta što mi imamo tu jednu samo obmanu, vrlo često. Dobro, ovo je primjer koji je drastičan, čovjek je umro pa se vratio, to je fikcija, to je književnost. Ali mi sad govorimo o našoj poziciji koja je svakodnevna. Pa da krenemo od najbanalnijeg primjera, čovjek se napije, muka mu je, povraća i kaže, nikad više neću da pije. I koliko to traje? No sljedeće prilike. Jel tako? Tako da, generalno, tu taj čovjek ima taj problem da jednostavno nije dosledan sebi. I onda ne pokajava se, ne kaje se, zato što jednostavno to nije navikao da radi. Ali postoji trenutak, samo jedan trenutak je nekad dovoljan, da čovjek krene u tu borbu sa sobom i kad krene u to, onda je već to put bez povratka, ali u pozitivnom smislu. Ja sam gledao neke ljude koje sam poznavao, imao sam priliku da vidim kako se njihov život završavao, imao sam priliku da vidim kako su ga živeli. I na mnogo tih ljudi sam video u tim poslednjim, ajde da kažem, danima života, ozbiljno pokajanje i verovatno tada Božija milost dejstvuje kada dozvoljava čovjeku da iskoristi taj zadnji sekund da se pokaje i da bude spasen. Sigurno. Imamo primjer, današnji ljudi, kako kažu u Svetom pismu, ne sudi da se ne sudi, jer kakvim sudom sudite, onakvim će se suditi, kakvom merom mjeriti, onakvim će se mjeriti. Ali imam utisak da su ljudi došli sada u neku situaciju da više ne sude, nego presuđuju. Pa možda je to tako, da ljudi čak idu i gore od toga, ne da sude, nego već i donose sami presude. Pa znate šta, mi možemo biti oružje, svaki čovjek, alat na neki način u dve različite ruke, ja tako kažem. Ima moskovski patrijarh, negdje sam to pročitao, rekao je, Bože, dozvoli da budem četkica u tvojim rukama, naslikaj sa mnom najlepšu sliku. I to je dakle ona ideja u kojoj čovjek radi stvari kako treba i prepušta se Bogu, ima to povjerenje. Ali postoji ovaj drugi način kada smo mi u stvari alat u rukama zlog.
I onda sudimo, onda presuđujemo, onda jednostavno postajemo pokvareni. Ja mislim da čovjek nije pokvaren, mislim da nije, ali ima Ljubomir Simović jednu pesmu koja kaže: ko se iz čoveka ne penje u Boga, silazi u zver. To znači da čovjek ima taj impuls stalnog uzrastanja i moraš stalno da rasteš i stalno da se krećeš napred i naviše, kao strela. Ukoliko staneš, ti već padaš. I to je zapravo opasno. Ljudi koji su prestali da rastu vertikalno i horizontalno, napred i naviše, oni su u stanju da se bave sada drugima. Ne bave se svojim rastom. I sad se ja bavim drugim. Sudim, presuđujem, donosim. Ogovoram. Ali ne znaju šta rade. Ne znaju šta rade. Zato što je to vrlo opasno, jer smo rekli da je princip treba da bude iznutra ka spolja. Ima tu jedan savjet koji kaže: govori o drugim ljudima uvijek onako kao da mogu da te čuju. Jer šta je poenta? Ljudi presuđuju, sude i presuđuju, a onda u susretu sa tim koga su osudili su vrlo ljubazni. Da. Još postaje onda i licemerni, jel tako? Tako je. Šta nam to govori? Da se čovek prepustio, evo ono što kaže, ima đavo, ima iskušenje. Da, ali to je tvoja odluka što si se prepustio. A onda on posle vitla sa tobom kako on hoće. Ali prepusti se ti Bogu. Rasti ka tome, idi napred, pa ćeš postati ta četkica, pa će onda Gospod, po znacima navoda, ne da vitla, nego da pravi te poteze koji su najsmisleniji, napravit će remek delo od našeg života. Dosada, lenjost i strah su u tvojoj knjizi prikazane na jedan poseban način. Možeš li nešto više o tome da nam kažeš? Pa tu glavni junak kaže da su dosada, lenjost i strah kanceri na danima njegovog života. A zapravo, on je to video kada je došao kod anđela. Jest, da. To je kancer običan, znači, koji ga uništava. Ali kancer se, da tako kažemo, sve više povećava. I smanjuje se ono zdravo, da tako kažemo, tkivo. Pa zašto dosada, lenjost i strah? Pa, nažalost, to su simptomi savremenog čoveka. Znači, zamislite vi da živite u 21. veku, kada vam je moguće sve. I vama je dosadno. Ja, na primjer, pitam svoje đake: šta ćeš da upišeš? Kaže: ne znam. Pa kako ne znaš? Četvrta godina, na primjer. Pa kaže: ne znam, ništa me ne zanima. Vi imate mogućnost, ja uvek se setim priče Nikole Tesla, koji je imao koleru sa 17 godina i njegov otac je došao i pitao ga: sine, reci mi, šta ja da uradim da bi ti ozdravio? Već su mu naručili mrtvački sanduk, on je bio gotov. A inače, njegov otac Milutin Tesla je hteo da Nikola bude sveštenik. I Nikola kaže, zasijaju meni oči i kažem: pusti me da studiram tehniku. Jer otac nije hteo da ga pusti na tehniku, nego da bude svešten. I Milutin njemu kaže: slušaj, ako ozdraviš, ne samo da ćeš studirati tehniku, studirat ćeš na najboljem fakultetu u Evropi. I Nikola Tesla ozdravi. Dakle, on je morao da dođe na ivicu života i smrti da bi se izborio za ono što voli. Nekad su ljudi bili, znate, otac je kovač, ti si kovač. Otac je vojnik, ti si vojnik. Nema šta. Drugo, recimo, roditelji te puštaju da budeš šta hoćeš. Ali ti nemaš pristup znanjima. Zato što su to držale elite. Govorim samo o periodu od pre 100 godina. A vi danas imate sve ovako kao na dlanu. Savremeni ljudi govore jezike strane, imaju pristup literaturi, internetu. I kaže: dosadno mi je. Ništa me ne zanima. To je jedan osjećaj razmaženosti, jedan osjećaj nezahvalnosti, jedan osjećaj nedostojan čoveka. Znači, pokreni se. To je močvara. Kaže Pekić, kaže: lako ću ja da izađem iz močvare koja mene opkoljava, ali treba da izađem iz močvare koju ja opkoljavam. Da. Tu je problem. Da, to je dosada. Onda lenjost. Lenjost, to je opet ta nespremnost na pokret, na aktivnost, na taj aktivan čin. I onda čovjek u toj pasivnosti, znači dosada i lenju su vrlo povezani, da tako kažem, on ne iskorišćava svoje potencijale, ne zna ni šta ima u sebi, jer kad bi znao, on bi se uzbudio u kreativnom smislu te reči. I mi, nažalost, dozvoljavamo sebi. Naravno, lukavstvo funkcioniše po jednom mehanizmu, jednom sistemu, da vam predstavlja sve u svojoj suprotnosti. Znači, ono što je bitno, lukavstvo će da napravi tako da izgleda kao da je nebitno. Znači, sad recimo, poštenje, čast, dostojanstvo. Pa kaže: pošten, to je budal. Naprijed, evo to, predstavljamo sve suprotno, je li tako? Tako je. A šta je bitno? Bitno je, ne znam, kako izgledaš, šta imaš s polja.
a ne kakav si unutra, nije nebitno ni šta imaš s polja na kraju krajeva, a nije to bitnije. Jel tako? Tako da generalno onda ta lenjost dolazi kao jedna lukava predstava toga da ti ne vrediš, da ti nemaš šta da ponudiš ovome svetu i onda se odugovlačiš, a zapravo si ti sila prirode. Sila. Znači mozak je kao atomska bomba. Tu ima snagu, ne mislim razornu, čak ima i razornu snagu, ali ima konstruktivnu. To je neverovatan potencijal. I onda čovjek dozvoljava recimo da odugovlači, da se prosto uvuče kroz svoj život. To je strašno. I to je nedostojno čoveka. To je nedostojno čoveka. Zato je to kancer. I čovjek treba odlučno da se... Znači, idemo onda na operaciju, koja je bolna, da se to odstrani nožem. Ali čovjek nema sada, koliko smo mi zaglibili u taj hedonizam, u udobnost, on je, postali smo meki, pogotovo mlade generacije. A gledamo ove generacije starije, oni su se borili kroz život. Odupiru se. Pa da, da, ali danas ovo meki smo mnogo. I zašto smo meki? Mi nemamo taj potencijal da mučimo sebe. Ne mislim u destruktivnom smislu. Moraš sebe da malo da pomučiš. Ima Platon, to je poznata priča. Kaže, imate kočiju, dva konja i kočijaša. I sada jedan konj ide, onako rže, podivljao je, i oni, ta kočija ide ivicom provalije. I taj levi konj hoće da odvuče u provaliju kočiju i kočijaša. Drugi konj je potpuno miran, otupeo, smiren. A kočijaš ima bič u svojim rukama, ali ga ne koristi. Šta će biti ishod? Propast. A šta je ova kočija? Ova kočija je naša ličnost. Ovaj podivljali konj, to su naši nagoni, naša nezahvalnost, naša razmaženost, naši prohtevi. To da mi mislimo da zaslužujemo mnogo više nego što i tako dalje. Ovaj konj koji je miran, to je naša volja. To je naša unutrašnja životna energija. Ako čijaš je razum. A razum treba sada upotrebi silu protiv sebe. Znači nekad mi moramo da potrebi, kaže i Carstvo nebesko se na silu zadobije. Ali mi nismo to u stanju jer smo razmaženi. I onda jednostavno smo lenji. Jer to je onda izbor koji je lak. Ja nemam šta da ponudim, ja nisam ni za šta. Meni ništa ne interesuje, dosada, lenjost. A sve, u stvari, raste iz tog korena straha, nesposobnosti da se čovjek suoči sa sobom, pre svega, i sa darovima koje ima u sebi. Jer kao što postoji strah od neuspeha, postoji strah od uspeha. I to je isto problem. Zanimljivo je što si rekao, ono što je u nama i zapravo ono što je unutra, kako mi izgledamo, to jest kako smo obučeni. Ima jedan primjer u Svetom pismu, vrlo zanimljiv, gdje se spremalo kamenovanje bludnice, to je bilo jedan od starozavjetnih zakona, i svi su uzeli kamenje u ruke, pojavljuje se Hristos koji na pesku piše njihove grehe. I jedan po jedan baca kamen, i ko nema greha neka ga baci. Nikoga nije bacio. Da li to razobličavanje unutrašnjeg čoveka zapravo ono što Hristos pokušava nama da poruči? Nemojte da osuđujete, nemojte da presuđujete, budite ti koji će da razmisle pre nego što urade bilo šta, ko su oni unutra. Da, tako je, ali poruka kako ja shvatam tu priču je da uvek treba kretati od sebe. Znači, uvek kreni od sebe i jednostavno ti nemaš veze na neki način sa drugima. Mislim, naravno da imaš veze, ali je poenta da ti stalno moraš da se baviš pre svega sobom i onda nećeš imati vremena da se baviš drugim čovekom. Ima jedna izreka koja kaže, kritika bez ponuđenog rešenja je čin nedostojan čoveka. To kaže jedan moj prijatelj Sava Mandić. Znači, nedostojan čoveka. Mi vrlo često znači kritikujemo, sudimo i evo kamenujemo onoga ko je na neki način pogrešio, a ne vadimo to brvno, kako kaže Hristos, iz svoga oka, gledamo trun u tuđem oku. Znači, vrlo je jednostavno. Nas neće pitati, kad kaže isto Tomislav Popović u svojoj pesmi, na granici onoj, pitaće me svetlost, čime iz prolaznog prelazim u večnost. Neće me pitati kako si se ti odnosio, ne znam, prema toj bludnici. Pitaće me ako sam se loše odnosio. Ali će me pre svega pitati šta si ti uradio sa sobom, šta si uradio sa darovima, sa prilikama i sa mogućnostima koje si imao. Znači, poruka je ovde da uvek krećemo odakle iznutra ka spolja, da ne gledamo drugog, ni tuđu grešku, nego da gledamo sebe da bismo rasli. Ali zašto su oni nju kamenovali? Pa zato što je ona verovatno ugrožavala neki njihov način života, to znači da su oni uplašeni da neko može da ugrozi njihov moral ili šta već. Ali čovjek koji je utemeljen,
on se ne bavi time, njega to ne interesuje, jer on zna da tuđi greh će nositi taj čovjek koji ga je počinio i on to mora da razreši sam sa sobom i sa Bogom. Znači, nemam ništa s tim. Mi do duše imamo u tom odnosu prema grehu i prema zlu spoljašnjem dva načina borbe. Meni je bliži ovaj način Svetog Vukašina. Ne suprotstavljati se zlu. Ili Gandija u nekoj svetskoj istoriji. Jer Vukašin kad je bio u Jasenovcu, Sveti Vukašin, dobro znamo tu priču. Dakle, kada je od njega Koljač tražio da on kaže, ne znam šta, živeo Ante Pavelić i tako dalje, on to nije htio, ćutao je. A zapravo, zašto je to terao Koljač njega? Zato što je, dok je stajao u redu, taj jedan običan, jedan starac, stari čovjek iz sela, jedan, znači, on je imao pogledu na svom licu to nevjerojatno dostojanstvo. Jer njega ništa ne dotiče spolja. On je sam, to je onaj čovjek koji sebe izgrađuje i koji raste napred i naviše. I onda je ovaj suplašio. Jer vidite, taj Koljač, on se hranio strahom drugih ljudi, a ovaj bio neustrašiv. Mi treba da budemo neustrašivi. I onda da bi ga ponizio, krenuo da ga maltretira. Ali Vukašin je bio još neustrašiviji. I na kraju ovaj mu odseče uvo. On ništa. Odseče mu, ne znam, nija drugo uvo. On opet ništa. I ovaj kaže, ubiću te. A njemu kaže te čuvane reči. Samo ti, sinko, radi svoj posao. Znači, ti, to je ta unutrašnja sloboda. Ti možeš s polja da uradiš šta hoćeš. A ti ne možeš mene da osvojiš. Da li ta bludnica sad može da ugrozi moj život? Zašto ja moram da je kamenujem? Naravno, s druge strane, postoje sada neke stvari za koje čovjek možda treba da pobuni glas, da se opredeli, da se odredi prema tome, pa da kaže to nije u redu i tako dalje. Ali opet to mora da uradi neko ko je pozvan da to uradi i ko ima uticaj za to. Da li je to, ne znam sad, u ovom sistemu našem, ako je to javni tužilac, ako je to patrijarh, ako je to, na primjer, jeli, kaže ovo nije u redu, a ne ja. Ja treba da se bavim sobom. Ja nemam vremena da se bavim drugim ljudima ako se bavim sobom i ako idem na to uzrastanje. Eto, u tom smislu ova priča zapravo govori uvek kreni iznutra ka spolja, a ne spolja ka unutra. Jedan zanimljiv primjer takođe je apostol Petar. Mnogo u razgovoru sa eto, nekim ljudima koji su i vernici, pa često znaju, pa znaš, Petrovski post je dug, a znaš, Petar je izdao Hrista, znaš, i onda tako često razgovaram i bude mi zanimljivo da zapravo pokušavam da im objasnim, svi su vidjeli Petrovu izdaju, jeste, uradio je to, tri put se odrekao Hrista, ali postoji jedna priča koja kaže da je Petar svako jutro do kraja života, kada bi čuo glas Petlova, plakao i da su njegove, da njegovo lice bilo urezano suzama i da je čak, da je ta čak Petrova priča, u stvari, jedan pouka, niko nije video Petra kad se kajao. Da li mi tako često ne vidimo svog brata koji se kaje, a vrlo lako možemo da ga osudimo u grehu. Da. Jeste. A zašto je to tako? Zato što radimo jednu mnogo lošu stvar, a to je upoređujemo se sa drugima. I onda naša sigurnost potiče od toga da se upoređujemo s drugim ljudima. Ako se upoređujemo, da bismo mi bili bolji, moramo da vidimo ono što je on loše uradio. U tom upoređivanju, ako ja vidim njegove vrline, pošto moja sigurnost zavisi od toga kakav je onaj drugi, onda ispada da je on bolji od mene, ja sam gori, i onda mi gledamo te gore stvari. Ali zasnivati svoju vrednost na upoređivanju sa drugim ljudima je jedna od najpogrešnijih stvari koju možemo da uradimo. Šta se događa sa ljudima koji tako gledaju na život, koji se porede s drugim? Prvo, oni u drugima vide suparnike. Drugo, oni smatraju da ovaj svet ograničen u svemu, kao jedna torta. I sad, ako ti uzmeš veće parče, meni će ostati manje. Aha, znači ja moram da se izborim za svoje veće parče. I u tom smislu mi postajemo suparnici, onda i moja komunikacija postaje agresivna, dominantna, optuživačka i tako dalje. Onda takvi ljudi ne mogu da daju priznanje drugima, da ih pohvale i tako dalje. Znači, poenta je zapravo što su Petru svi videli greh, ili neki su videli taj greh, a nisu videli kajanje, zato što žele možda u tom upoređivanju da opravdaju sebe, jer ljudi to rade zbog sebe. A zapravo treba shvatiti ko je bio u stvari Sveti Petar. To da je on plakao do kraja života,
Drugo, to je sigurno, a drugo, on je bio baš čovjek, baš jedna ljudska priroda u onom najpozitivnijem smislu te reči. Jer on je... Karakterom. Da, karakterom. On je nekako, možemo svi da se poistovetimo sa njim. On je jedan obrazac, dobar, vrhunski. Jer u onom Gecimanijskom vrtu, kad su došli stražari, on je odmah izvadio nož. Znači, on je hrabar. Vidite, vrlo interesantno. On je stražaru odsekao uvo. I onda je rekao Hristos, ko se noža lati od noža će umreti, vrati nož i tako dalje. Ali on tu pokazuje da on nije nikakav strašljivac. A ovdje ovo jutro kada izdaje, navodno to radi iz straha. Jer oni kažu, ti si bio sa Hristom, sa Isusom. On kaže, ne, nisam. Ali zašto mu se to događa? Zbog neke vrste, Bože, i Sveti Petre oprosti, ali zbog neke vrste gordosti. Jer on kaže, kad te svi izdaju na tajnoj večeri, ja neću. To je njegov temperament. Znači, nas temperament može često da dovede u tu situaciju nepromišljenu. A onda ja kažem, ja ću to. A zapravo, šta se dovodi? Nisam sposoban u nekom trenutku za to. Sveti Jovan je tajnovidac. On je bio smiren. I on je ostao pod krstom. Znači, čovjek koji je smiren, jel tako, a ne temperamentan, on ne izaziva situaciju. Dakle, čovjek treba da odmeri da li treba da bude smiren ili treba da bude temperamentan. A Sveti Petar, ja njega mnogo volim, on je hodao po vodi ka Hristu, jer on kaže, vidi neku kao, učini mu se da je utvara, da prilazi brodu, oni su na brodu. I kaže, ko je to? A kaže Hristos, ja sam. A on kaže, ako si ti naredi, da kaže da dođem do tebe po vodi. On kaže, dođi. I Petar krene da hoda po vodi, ali u jednom trenutku se uplaši kao pravi čovjek. I onda propadne dole, jer se uplašio, je prestao da veruje, da ima poverenje, ono što smo govorili. I onda prva reč kaže, gospode, pomagaj, vadi me odavde. Tako mi hodamo kroz život vrlo često, tako što hodamo i po vodi, ali kao mala deca. Znači, jednostavno uplašimo se, padnemo, onda tražimo pomoć od Boga i tako dalje. Tako da, to što grešimo nije za osudu. Ako imamo pokajanje, kao što je naravno Sveti Petar imao, to je za ogromno divljenje zapravo. Tako da mi Svetom Petru treba da se divimo. I na kraju krajeva on je stena na kojoj je sazidana crkva, znači da on je jak, a ne slab. Ali baš se to, tako je Gospod to dao, da se dogodi da mi vidimo da i najjači mogu da posustanu, a i oni koji su smireni, da tako kažemo, i krotki i tihi, kao što je Sveti Jovan, mogu da na neki način u teškim vremenima i obrnuto je sve. Znači, sve mogućnosti su otvorene. To je ono kao Juda se raskajao, Petar se pokajao, imamo dva primjera, dva različita čoveka, ali dva primjera kako bi trebalo to da izgleda. Tako je, baš tako. Veliko ti hvala na gostovanju, stvarno mi je bila velika čast i mislim da će ljudi mnogo moći da nauče iz ove emisije. Još jednom ti hvala što si došao ovdje. Hvala tebi puno.